Pozdrav ljudi, ja sam aki odlučio sam promijeniti ime kanala, tako da od sada će se kanal zvati Nightcore Gaming Channel. Tako da sam sad trenutno kupio ove slušalice, ali ću kupiti novu kameru i bit će fantastično. To je sve što sam htio reći. Vidimo se u nekom idućem gameplayu. Pozdrav!